Nodi pravi raketu. Divno je veče u zemlji igračaka, a Nodi čita svoju novu knjigu. Zu! Za! Wow! Wow! Ova knjiga o raketama je sjajna. Rakete lete čak do zvezda. Kad bih imao raketu, pa i ja da odem tamo. Možda bih mogao da napravim raketu. Tako je, to ću i da uradim. Sagradit ću svoju raketu. U avanturu idem, nek čuje zemlja sva. Raketa moja ide, kuda želim ja. Vidjet ću planete i sve zvezde ja. Kad sagradim raketu, ići ću kud želim ja. Ako biste pošli sa mnom, poći ćemo sad. Posle dana u svemiru na mesec idem ja. Zu! Wow! Opa, izvini Marta, izvini Trbo. Nodi, šta to radiš? Zašto jurcaš kao poludeli avion? Nisam avion, ja sam raketa. Izgradit ću raketu baš kao što je ova na ovoj knjizi i odletit ću u svemir. To je sjajno. Ja ću da ti pomognem. Ako me povedeš sa sobom. Naravno da hoću, Trbo. I ti si pozvana, Marta. Rakete gradi veliki broj jako pametnih ljudi. Ako mislite da možete da napravite raketu, mnogo ste blesavi. Ali mi ćemo da izgradimo raketu. Hoćemo. Ha, ne verujem da možete. Ako je i izgradite, nikada vam neće poleteti. Pa, ti mi veruješ, zar ne? Naravno, Nodi. Mi možemo sve. Ali gde da počnemo? Biće nam potrebna pomoć od nekoga ko često nešto pravi. Gospodin Iskra. Gradite raketu, To zvuči kao pravi izazov. Sviđa mi se. Hvala, gospodine Iskra. Kako da počnemo? Pa, prvo morate da sakupite sve delove koji će vam biti potrebni za raketu. Vidite. Biće vam potreban špicast, kupast oblik za vrh. Onda nešto valjkasto za sredinu i na kraju 3 trougla za dno. Da. Gospodine Iskra, pomozite nam da nađemo oblike. Gospodine Iskra, pomozite mi, mislim da sam se pokvario i više ne radim kako treba. Odmah ću te pregledati, klovne. Biću zauzet neko vreme, ali vas dvojica slobodno možete da koristite moju radionicu i alat. Hvala, gospodine Iskra. Pa Trbo, izgleda da ćemo morati sami da nađemo delove za našu raketu. Gde možemo da nađemo nešto što je okruglo na jednom kraju, a špicasto na drugom? Tražimo nešto što ima isti oblik kao kapa klovna za navijanje, samo veće. Treba nam velika kupa. Jedina kupa za koju ja znam je kornet za sladoled. U pravu si. Možda bi mogli da nam pomognu poslastičarnici? Želite jedan od mojih ukosnih korneta za vašu raketu? Pa, pošto ste tako fini momci, možda ću vam pomoći samo ovaj put. Ovo je najveći kornet koji imam. Wow, hvala gospođice Roza. Ovaj kornet baš izgleda ukusno. Nemoj da ga jedeš, Trbo. To je deo naše rakete. Dobro. A kad se vratimo iz svemira, hoće li onda moći da ga pojedem? Naravno, Trbo. Posle. Dobro. Imamo kupu za vrh naše rakete. Sada tražimo valjak za sredinu. Hej, eno jednog. Pantera? Odelo je suviše visoko i tanko za našu raketu. Ej, eno valjka! Odlično, Trbo. Ova kanta je baš prave veličine.
i izgleda da je niko ne želi. Uzmimo je. Stojte! Šta radite vas dvojca? Vidite, gradimo raketu i treba nam ova kanta. I mislili smo, pošto je bačena, da je niko ne želi i da je u redu da je uzmemo. O, stvarno? Dobro onda, uzmite je, ali nemojte da upadnete u neku nevolju. Sjajno! Hvala, gospodine Gegavi. Ej, šta to radite vas dvojica? Zdravo, Dina. Pravimo raketu. A ovo su delovi. Pogledaj. Samo nam još ovi delovi fale. Ovo su trouglovi. O, imate sreće, pošto ja imam baš takve trouglove. Samo moram da ih nađem. Uvek to kaže. Kako vam se čini? Wow, savršeni su. Hajde da sastavimo našu raketu. Upravo si, Nodi. Hvala, Dina. Gotovo! Dame i gospodo, predstavljam vam prvu raketu grada igračaka. Ma pasi bogat. To nije prava raketa. Nema motor koji bi je pokretao. Ne može da leti. Upravo je. Toliko smo se zaokupili nabavljanjem delova da smo zaboravili da joj ugradimo motor. Rekla sam da neće raditi. Pa vidim koliko ste naporno radili i koliko verujete u to da bi ova raketa stvarno mogla da leti. Možda će malo magije pomoći. Uško, pokrenuo si našu raketu. Hvala ti. Vreme za naš prvi let. U avanturu idem, nek čuje zemlja sva. Raketa moja ide, kuda želim ja. Vidjet ću planete i sve svete ja. Kad sagradim raketu, ići ću kud želim ja. Ako biste pošli sa mnom, poći ćemo sad. Posle dana u svemiru na mesec idem ja. A ovo je za neko ko nije verovao. Moj najveći kornet je baš lepo poslužio. I dobro je što sam našla one trouglove. A kanta koju su uzeli baš lepo izgleda obojena u crveno. Rba i ja smo hteli svima vama da se zahvalimo što ste nam pomogli da sagradimo našu raketu. A imam i poklon za nekoga. Ovo je za tebe, Marta. Da uvek ideš za zvezdama. Wow! Hvala, Nodi. Moram da kažem, to je baš sjajna raketa. Ima li šanse da mene malo provozate? Policajci imaju prednost. Ne brinite, naša prva taksi raketa će svakoga da vozi do zvezda.